u Coca-Cola 60 snimati kad nema sunca. Će ovo budu vrhunski kadrovi. Sam vidiš ti snimaš. Ono, pa, ono nisam, pola ja mislim da nisam pa video. Pa ne vidiš ekran. Da nisam snimio. Pa ne vidiš ekran. Ne vidim ništa. Dok svađa. Svađa se s tobom. Neko je ostao dole. Bravo, pa ćemo. Leži naš, da li ćemo to reagovati? Milan leži. Ode. Ode. Ajde! Bravo! Bravo! Leži nam dete. Leži nam dete. Milan čini mi se. Milan. Lokalni timova koji imaju, mjesto doktora imaju Lizu Bara ili veterinara. Da, pa i njoj rekao ovaj delega da ona može da bude zvanična doktor nutricije. A tu je vojna, evo igra. Ono ode Tara da uđe tamo, da snimi utisak. Da snimi, da, da. Da uzme ekskluzivne slike povrede. Pa jes, je. Tara ide takmičarski. Vidi, zanimljivo, ma ne, brate, meni nakon da idem zajeba malo. Pa se ja smotan za to, ali ovo je što je. Ne bi bilo, opa. Dede, tamo, ako ima nekada zajeba, ne zajebam tamo, da, čačka malo. Oteo se kontrole, vidim ga. Sada mala donela zlatnu medalju, dvojica bronzana. E, kad je jajasta. Ma sto pekala, ispoj kakvih takmičenja, vidiš? Zjebavali ga lokalni istina, ukrojeno tu. Nije se oslobodio lopte. O, Tara.
kraj, jel bilo nekih ekskluzivnih snimaka? Jel bilo krvi kod one povrede? Ne, ogruva je noga samo. Nogu? Da. Nema ekskluzivnih snimaka. Ove devojke, tri navijeze. Pevo, Pao, Pavle, ne znam tako, jeste. Pavle Pelva, ima ti je Pelva. Ajde, reći tri put brzo, Pavle Pelva, Pavle Pelva, Pavle Pelva. Nije Pevla, Pelva. Uuu, lepo, lepo je prošlo. Bravo, Maki. Malo sam auto fokus. Živ čovjek ne može pa nije. Ne. Lopta može, čovjek ne može. Sad nije iz vojna. Ja sam mu rekao, navijaj ti za vojna. Ali koji je broj 9? Si osnovala ti navijaču u grupu, jesu? Ono nemoj pojma nije. Šta se igra? Ja sam im rekla da je ovo balet. Dobro. Bravo. Reci, reci. Hajde Ogi. A Ogi je igra u Zvezdi, ovaj mali će sad baci loku. On je igra u Zvezdi do pred dve godine. To baci! Hajde! Bravo mali. Napred lopta. Nije napred. Bravo! Bravo! Bravo, Matija! Bravo! Bravo, Matija! Bravo, mali! Bravo!